Ćao svima, moje ime je Bojana. Na mojoj YouTube stranici pričam o tome kako da ishranom rešite insulinsku rezistenciju, odnosno držite je pod kontrolom, a rešite sve probleme koje ona izaziva. Sad, ovo mi je baš ovako zanimljivo i bitno da vam ispričam, jer našla sam se u situaciji u kojoj će se mnogi od vas naći. Prvo jutro je i naravno svi smo gladni, ja sam krenula na posao samo što sam ostavila decu u vrtiću, prošla sam pored pekare i onaj miris pekare me potpuno, ne znam, znači toliko je bio intenzivan i ono što sam uradila jeste da sam pokušala da pobegnem, samo da ne osjećam više taj miris. I ovo je nešto što je, sad ovo što ću podeliti je nešto što je baš onako interesantno, jer sam napravila jedan eksperiment. Prvo što sam postala svesna da sam, bukvalno kao da sam zgrčila nos, kao da sam ne znam nija šta uradila, želeći samo da prestanem da osjećam taj miris. Međutim, kada sam to uradila, kao da je intenzitet mirisa dopirao mnogo jače u moj mozak. Znači, ta hrana je čak i u stomaku bolelo me kada sam to uradila, jer želela sam da pojedem. Znači, to je bila asocijacija. Onda sam rekla, ok, ne može to tako. Pa sam se opustila i nadam se dobro čujemo. I dozvolila sam sebi da potpuno duboko udahnem miris pekare. Znači, do mozga. I onda sam shvatila, pa okej, ovo nije ništa strašno. Šta sad? Kao, da, okej, miriše zanimljivo, možda bih pojela, ali ne moram. Znači, nije mi to sad pa nešto toliko čarobno kao što je delovalo u prvom mahu. Ovo mi je mnogo bitno da podelim sa vama, jer kada pogledate taj spisak namirnica koji sam ja vama dala, pa pomislite, je li to toliko jednostavno? Jeste, naravno da je jednostavno. I spisak namirnica je ispred vas i nikakva čarolija se neće desiti dokle god ne primenite i počnete da se hranite tako. Ali izazovi na putu su vrlo suptilni i simpatični i nalazit će se na sve strane. Znači, kada prođete pored pekare, poput ove situacije sa mnom jutros, kada se na nekakvim, ne znam, okupljanjima sa društvom, porodični ručkovi, tu su tek specijalne situacije, kako sa komentarima vaših, ne znam, članova porodice, prijatelja i tome slično, tako ćete i vi imati u stvari samo još veći osjećaj i potrebu da možda pobegnete od te situacije, čak i sami od sebe. Ali hoću da vam kažem jednu stvar. Znači, kada se desi ta situacija, i samo je bitno da pustite. Da nemate grč, da nemate odbojnost, da ne dođete u situaciju da želite odatle da pobegnete, da se to što pre završi. Opustite se. Dozvolite da osetite bol, uslovno rečeno. Znači, bol. Kao ovo. Prošla sam pored pekare, baš sam gladna, jutro inače baš volim da jedem. I samo sam se stisla. I taj intenzitet, ja ne mogu to da objasnim. Znači, bukvalno zaboleo me želudac. Ali kada sam pustila i kada sam shvatila, miriše lepo. Nije ništa strašno, ali mogu ja to bez toga. Znači, snaga je u tebi. Ti imaš snagu da prevaziđeš tu situaciju i da napraviš izbor. Tako da, samo se opusti, spusti pritisak, nigde ne žurimo. Ne može sve da bude idealno i ne može preko noći da se dogodi promena. Znači, potrebno je vreme. Moramo svi da prođemo neko vreme i da dozvolimo sebi da grešimo, da dozvolimo sebi da ne budemo idealni, da to ne bude savršeno. Bože moj, to je jedini način na koji ćemo da naučimo, to jest na koji ćete da naučite da šta vi u stvari volite, šta je ono što je za vas lagano i šta je ono što jednostavno pravite kao izbor, znači u buduće, recimo. Ne može, kažem, nemojte da težite savršenstvu, prosto nije poenta da bude idealno, poenta je da upravo to naučite, upoznate drugu neku stranu, drugu neku verziju sebe, baš kroz ovu ishranu. Znači, ne samo da ćete rešiti
probleme koje imate trenutno i izazove sa kojima se suočavate, ali puno ćete više naučiti o vama samima i o tome koliko ste u stvari snažne da prevaziđete neke, a bit će ih mnogo izazova na putu. Znači, još jedna stvar na koju želim da skrenem pažnju, posebno ovako u početku, kada su ovakvi izazovi što se tiče hrane možda najjači, najintenzivniji u tom nekom smislu, priprema je pola posla. Kada imate već ispred sebe plan, jelovnik i kada je prošao onaj prvi moment odbojnosti, kada dozvolite sebi da počnete da razmišljate malo dublje o tome, pa vidiš, ovo mogu da spremim, ovo što sam spremala na ovaj način mogu da zamenim pa da spremam ovako. Znači, dobit ćete mnogo više ideja na koji način možete da primenjujete LCHF ishranu u vašem svakodnevnom životu i čak neka jela da prilagodite. Znači, samo malo da napravite neke izmene i vidjet ćete to je LCHF, znači bez neke tenzije. Napravite plan za vaše obroke i to ne samo za jedan dan. Najbolje bi bilo da napravite plan za celih nedelju dana ili barem nekoliko dana unapred. Jer to će vam dati puno prostora i energije da ne razmišljate o hrani, već hranu imam pripremljenu, samo je potrebno da osjetite u vašem telu kad zapravo treba da jedete, kad sam ja zapravo gladna. I tad kad ste gladni sedite i jedite. Znači, nema tu neke mudrosti prevelike, ali je jako bitno da se spremite kako ne biste podlegle ovom uticaju okoline i raznim iskušenjima na koje ćete se naći. Ako volite, na primjer, slatkiše, ja mnogo volim da jedem slatkiše i često podelim svoje to neko iskustvo. Meni je mnogo bitno da imam nešto slatko u toku dana da pojedem i onda obavezno pripremim sebi poslastice koje ponesem i pojedem. Ili imam crnu čokoladu, ako je baš neka situacija da nemam vremena da se spremim, bitno mi je da imam bar tu crnu čokoladu, pa kada završim obrok, da se zasladim. Znači, isto tako i vi. Gledajte šta je ono što možete da par koraka unapred predvidite, gde je to gde biste eventualno mogle da napravite grešku i izbegnite je. A sa druge strane, hoću da vam kažem baš ovo kao i ja što se sa mnom desilo jutros. Kada skinete taj osjećaj presije i potrebe za savršenstvom i sad odjednom to nešto mora da bude idealno, vidjet ćete koliko ćete mnogo lakše prolaziti kroz cijelu ovu transformaciju i kroz cijelu ovu početnu adaptaciju. Znači, bukvalno samo je ona najizazovnija i srećom traje najkraće, a to je nekih 7 do 10 dana. Znači, 7 do 10 dana. Potpuno drugačije iskustvo u odnosu sa hranom ćete imati nakon tog perioda. Eto, samo sam tako kratko htjela da vam podelim mirisno jutro sa vama, jer verujem da će vam značiti. Hvala što ste tu sa mnom i vidimo se u sledećem videu. Ćao!